Moj brat malo ono, dobro. Slušaj, bitno da se posao radi, to je najvažnije. Ajde, bitno je malo druženje, nije se nekad ni uporan, ali brod je specifično, nije to ko na auto, izvodi ga iz garaže, pođi platiš taksi službu pa se vrati. O, znam. Da, što ti opet ipak. Hello. Slobodno, mi čekamo vas. Može, ajde. Bog. Znači, ja neku dasku moram saučiti. Sami dolazi, tamo su na kapiji. Taman su tu na kapiji. Da ne bude drugačko kratko. Odlično. Ja sam bio rekao, idemo nazad. Dobro. Ima ne. Ne, još budući. Prijatelj, si mi zadovoljan. Nego šta? Ja jesmo. Stipe, ovo je sve